Dobar dan, želim gledalcima Andres Driving for You. Sada ćemo izvući pobednika 7. kola. Pobednik će osvojiti crtež od 3,5 miliona evra. Sad će naša stjuardesa da nam doda bubanj veš mašine u kojem su imena učesnika. Ju, na listiću piše svi. Sigurno je neka greška, da vidimo. Ponovo svi. Režija, imamo grešku. A, da. Dobro, izgleda da je direktor velikodušan i rekao je da će svi dobiti crtež. Samo treba da izaberete sliku na kome se nalazi jedna osoba i da pošaljete na Facebook ili na e-mail u donjem uglu. Svi koji su se prijavili do 19 časova dobili su nagradu. Imamo li pobednika iz publike? O, imamo. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste osvojili kuvani kukuruz sa ukusom Lenora. Hvala lepo. Doviđenja. Doviđenja. Musa iz Hrvatske vam šalje Boris Tadić preko Ivan Ivanovića.